Dobro jutro, hvala što ste gost Dnevnika. Pa juče ste usvojili plan imunizacije. Šta on konkretno predviđa? Ko će primiti vakcinu? Kada? Gde? Ono što za sada znamo, to je da će je prvi dobiti korisnici domova za starije ustanove socijalne zaštite koji su stariji od 70 godina. Kakav je dalje plan? Nacionalni koordinacioni tim ima više zadataka, ali tri osnovna su zadatka. Jedan je planiranje i realizacija plana. Drugi je ovo što ste vi rekli, usvajanje operativnog plana i treći je usvajanje stručno-metodoloških iskustava. Naravno da je taj plan izradio i predložio Institut za javno zdravlje Batut i mi smo juče na tom sastanku razmatrali i sučeljavali mišljenja kako bi doneli najbolje rešenje kako će se odvijati imunizacija u Republici Srbiji. Ono što je takođe bitno da kažem jeste da je taj plan, kostur plana se neće menjati, odnosno stub plana za celu godinu, ali je teško unapred za celu godinu predvideti šta nas čeka. Ali plan je vrlo dinamičan i imaće elastičnost da ćemo moći da u zavisnosti od trenutka epidemiološke situacije u zemlji i količine vakcina koje imamo u skladištu, menjamo neke situacije pa da prioritet damo kao što smo to uradili evo sad u ovoj prvoj fazi. Recimo, nama u prvoj fazi su zdravstveni radnici i zaposleni i korisnici staračkih domova. Obzirom da se bolnice pune, kao što vidite, svaki dan i da imamo oko 6.000 ljudi u bolnicama i jedinice intenzivne nege, mi smo u ovom trenutku, obzirom na količinu doza koje smo dobili i na ovo o čemu govorim, dali prednost ljudima u staračkim domovima. Kako ćete odrediti koji će korisnici domova za stare dobiti vakcinu? Institut Batut je eminentna zdravstvena ustanova. Ima sve podatke, validne i vrlo bitne podatke. I tačno smo već odredili domove. To su veći domovi gde može doći do većeg broja zaražavanja. Želimo da sprečimo da se infekcija ne proširi. Pa pre svega da ne uđe u staračke domove, a posle toga i da se ne proširi i da domovi zdravlja ne budu mesto gde ćemo imati velike posledice, odnosno gubitke života, tako da smo tu već napravili plan. Gde će oni dobiti vakcinu? Da li ćete ići u domove za stare ili će kada davati vakcine u ulici? Obzirom da su oni već dugo u karantinu, naše mišljenje je da ipak organizujemo to na licu mesta, da ne bi ljude izvodili iz domova za stare. Organizovat ćemo svoje ekipe i verovatno aplicirati vakcinu u samim staračkim domovima, jer smatramo da je to bezbednije za korisnike staračkih domova i korisnike ustanova za socijalno stanje. Da li je potrebna dodatna obuka zdravstvenih radnika kada pominjemo ovu vakcinu? Naravno da jeste i to spada u onaj prvi zadatak koji sam napomenuo na samom početku, edukacija zdravstvenih radnika. Zašto? Zato što je vakcina specifična u smislu pakovanja. Znači, u jednoj bočici imamo 5 doza, sad je potrebno stručno rastvoriti te doze u jednom špricu graduisanom od 1,8 mm za fiziološkim rastvorom. To kad se rastvori mora se potrošiti u narednih 6 sati, a kad izađe iz hladnog lanca sa minus 70 do 80 stepeni, ona se mora potrošiti za 5 dana. Tako da ćemo uraditi, naravno, iako to nije neki sad toliko komplikovan posao, ali zahteva da uradimo stručnu obuku naših zdravstvenih radnika koji će obavljati imunizaciju na terenu. Kako je juče rečeno, nove količine vakcine će stići već u januaru. Pregovarate i sa drugim proizvođačima vakcine. Da, sa Pfizerom, kao što znate, je potpisan ugovor na 1.800.000 doza i to će ići kvartalno. Ono što je sigurno jeste da je juče došlo 4.875 i da je ALIMS, naša agencija za lekove i medicinska sredstva, dala dozvolu za 24.000 doze. Tako da će doći još tih 20.000 doza vrlo brzo i ono što očekujemo to je ta ugovorena doza
doza od 340.000 koju očekujemo januar ili početak februara meseca. To je jedna osetljiva i dosta velika količina gde ćemo se pripremiti ono što sam malo pre rekao, da na neki način skoro paralelno u razlici od nekoliko nedelja počnemo i vakcinaciju onoga dela populacije koji je vrlo bitan u ovom sistemu, to su naši zdravstveni radnici koji... Da li mislite na zdravstvene radnike u COVID sistemu? Ili... Posebno, znači oni prvi imaju prednost, to su zdravstveni radnici u jedinicama intenzivne nege, u bolnicama, domima zdravlja, COVID ambulante, svi oni koji su u najvećem riziku za zaražavanje. Osvrnemo se i na epidemijsku situaciju u našoj zemlji. Najviše zaraženih je juče bilo u Beogradu. Međutim, ono što se recimo uočava poslednjih dana, to je jedan blagi pad broja novoobolelih. Pa kako je protekla noć u beogradskom COVID sistemu? Koliko ste imali pregleda, koliko prijema? I dalje korona daje svoje, što kažu, danak i napada izuzetno ozbiljno zdravstveni sistem Republike Srbije koji trpi još veliki pritisak. Ono što je pozitivno jeste ovo što ste vi rekli da imamo smanjen broj novoobolelih, ali broj hospitalizovanih, broj ljudi na jedinici intenzivne nege nam je i dalje dosta veliki. Zato i sporo ide pad tih cifara, zato što smo dostigli zaista visok nivo tih brojki i upravo jedan od razloga zašto smo se odlučili za staračke domove jeste da probamo da smanjimo pritisak na bolnice, jer ljudi koji su na jedinicama intenzivne nege i koji imaju težu kliničku sliku u većini, većem procentu jesu ljudi stariji od 60-70 godina. Da li imate slobodnih mesta u bolnicama i osvrnimo se isto kako je protekla noć u COVID sistemu, koliko je bilo pregleda, koliko prijema? Pa da, noć je protekla isto sa puno posla. Zaista, bilo je nekih tokom noći 84 pregleda i dalje je broj prijema veći nego broj otpusta. To jeste da imamo pad u toj diskrepanciji. Tu je sad negde razlika oko 100, bilo je negde 200-300 pre 15 dana. Međutim, to još nije zadovoljavajuće. Mi čekamo da se to izjednači, pa čak i da počne da pada, da imamo manji broj prijema nego otpusta, a ukupan broj pregleda nešto manje od 5000. Juče je bilo ukupan broj, a prvi pregleda oko 2300. Da li ima slobodnih mesta u COVID sistemu u ovom trenutku? Pa gledajte, sreća naša je Batajnica i Kruševac i zaista imamo još slobodnih mesta. Iako je to prenapregnut sistem, preraspodelama i sa ove dve bolnice koje nam obezbeđuju ono što nam je nedostajalo, a to su mesta za poluintenzivnu i intenzivnu negu. Jednostavno, ovo je zaista spas za zdravstveni sistem Republike Srbije. I svi oni koji su priželjkivali krah ili pucanje zdravstvenog sistema, zaista moram da ih razočaram. Zdravstveni sistem će izdržati treći talas, iako je on izuzetno jak sa ovim kapacitetima i sa entuzijazmom koju pokazuju naše kolege i zdravstveni radnici širom Republike Srbije, mislim da ćemo odoleti trećem talasu.